kissy maja cyganka, lęk ze starą radnika, z tobą czuda putuje. Na velikoj letnjoj sceni u okviru petog dana manifestacije Šidsko kulturno leto prisutnima se predstavio Bojan Milanović, poznati šidski pevač i izuzetan umetnik. Ovo je već treća godina kako je deo ove manifestacije i možemo reći da je to već postala tradicija. Bojan ipak nije bio sam na sceni, već su upotpunili i njegovi prijatelji Bojan i Dragana Babić, koji su se samo pre nekoliko dana nalazili na istom mestu. Ovo je treća godina kako nastupam na Šidskom kulturnom letu. Velika mi je čast i zadovoljstvo da se stvorio taj neki kontinuitet, što znači da smo uspeli Bojan Babić, Dragana Babić i ja da uradimo ono što se zove nezasićenje neko. I nadam se da ćemo i ove večeri održati jedan lep nastup i koncert. I uvek se trudim da svake godine budu promenjene pesme. Ove godine ću pokušati da na neki način prođem kroz sve periode nekog svog stvaralaštva u rock'n'roll muzici, posle zabavnoj muzici i kasnije u autorskim pesmama. I konačno na ovakvim nastupima publika je uvek, apsolutno uvek inspiracija. I raditi to u svom gradu, u Šidu, u gradu u kome sam prvi put nastupio sa grupom Max, to je nešto veliko i lepo, uvek nešto novo, uvek ono kao prvobitna neka nevinost. I ponavljam, izuzetno mi je veliko zadovoljstvo da mogu u svom gradu uraditi ovo što večeras radim. Bojan je srećan čovek jer ima svoju vernu publiku koja ga prati od samog početka njegove karijere. Svaku pesmu su pevušili sa njim zajedno, poklanjili mu bezbroj aplauza, a od najmlađih dobio je čak i cveće. Ipak, sitnice život znače. Odlično, čak smo živo ključili, gledaju iz Norveške, iz Nemačke ga gledaju. Divno. Što imate da kažete za Bojana? Bojan je bio i ostao uvijek dobar. Bojan je jedan izuzetno dobar pevač kojeg ja jako cenim i poštujem. I smatram da je ovo legenda ovog Šida i bit će i ostaći. Pa lepo, Šidsko leto je naše za Šid lepo, pogotovo ga Bojan naš peva koji je jedan dobar pevač, dobar prijatelj i sve najlepše, samo tako nastaviti. Samo da je malo više naroda, to je šteta što ljudi ipak nekako sede u kafiću, ne dođu ovde da se uživo ovo lepotije. Možemo reći da je ovo veče proteklo u razmenivanju prelepe pozitivne energije, kao i uvek kada je ovaj pevač na sceni. A na iznenađenje svih, Bojan nam je otkrio da je nova pesma u izradi koja je napisana čak davne 1978. godine. Da, iz prazne ulice već nabira jutro budi moje stare nemire.